Hvala i vama, gospođo Vučković, što ste gošće televizije B92. U subotu, nakon maratonskog glavnog odbora, odlučili ste da 24. septembra budu ti neposredni izbori. Prethodna predlog vašeg predsjednika Bojana Pajtića bio je da to bude 10. jul. Koji su argumenti preovladali pa da Skupština ipak, da se odlučite da to ipak bude septembar? Pa preovladali su razlozi koji su govorili u prilog tome da nam treba malo više vremena da pripremimo na dobar način neposredne izbore, s obzirom da je to prvi put, da imamo tako demokratski izbor u Demokratskoj stranci. I ja bih samo htela da kažem da mislim da je Bojan Pajtić kad je donosio odluku o tome da to bude 10. jula, bio naravno rukovođen time da ne želi da ostavi utisak nekog ko odlaže izbore iz bilo kog razloga, što bi mu se moglo pripisati. Dakle, kada je video da je većina glavnog odbora raspoložena za to da se izbori odlože za 2 meseca, on je naravno bio spreman da tu većinu sasluša, kao što su i svi drugi koji su bili zainteresovani da to bude nešto ranije, prihvatili jedan stav većine, iznet u jednoj raspravi koja je bila vrlo svestrana, u kojoj je učestvovalo više od 40-50 članova upravnog. Naravno, vrlo pristojno, bili su razni napisi po novinama, da letalo ferije i tako dalje, naprotiv. I spominjali ste neki da je neko u nekom trenutku rekao brod ludaka, to se isto pominjalo. Ne, to su ovako u žaru rasprave, može svašta da vam kao metafora izađe, ali je suštinski bio jedan vrlo miran glavni odbor na kome je veliki broj članova došao s jednim mirom, znajući da postoji raspoloženje za traženje najboljeg rešenja. I mislim da je na kraju krajeva to Demokratska stranka, da uvek kad joj neko pripisuje raspad, dalje neke podele i tako dalje, onda ona nađe neku unutrašnju snagu. Mislim da je to vrlo važno reći zbog toga što mi negde stalno kritikujemo stranke da nisu dovoljno demokratske. I da demokratske procedure nisu dobre u strankama i da su liderske. A onda kada Demokratska stranka pokaže tu demokratsku proceduru, jedan glavni odbor koji traje 7 sati, u kojem mnogo veliki broj ljudi učestvuju u raspravi, promeni se na kraju krajeva prethodno doneta odluka predsednika sa njegovim pristankom i razumevanjem, prihvatanjem razloga, onda kažemo to nije dobro. Dakle, mislim da je to pobeda demokratije. Kako dalje funkcioniše Demokratska stranka od subote do 24. septembra? Prvi put sprovodite neposredne izbore. Šta to podrazume? To podrazumeva i nekakvu unutarstranačku kampanju, debate, sučeljavanje mišljenja. Kako će to izgledati? To je jedna grupa članova glavnog odbora upravo tražila da se ovi neposredni izbori iskoristi ne samo kao promena načina glasanja u Demokratskoj stranci, nego i da imamo priliku da glasamo, odnosno da se izjašnjavamo o programima pojedinih kandidata. Zbog toga što ukoliko imate 2, 3 ili više kandidata, naravno morate da imate neke predloge reforme stranke. Program reforme njene unutrašnje organizacije, poslovanja, programa, eventualnih koalicija s kojima namerava da se radi. Znači, biti nekakvih debata gde ćete sučeljavati svoje mišljenje? Ja mislim da će to sigurno biti organizovano, naravno, pri opštinskim i gradskim odborima. Treba tek da završimo ta interna akta o izborima i biti. A znate li uopšte koliko imate članova koji će učestvovati na tim izborima? Pretpostavljam da će vam osnovni parametar biti da oni koji plaćaju članarinu mogu da glasaju. Tako je, to je po našim sadašnjim propisima tako. Dakle, svi koji su platili članarinu do 31. marta, mislim, imaju pravo glasa, s tim što postoji mogućnost da se jednom datom izjavom uz naknadno plaćanje članarine, ukoliko ste član stranke, naravno, bili u prethodnom periodu, potvrdi vaše biračko pravo. Tako da mislim da će to u nekih... To je bio jedan od takođe razloga zbog čega smo želili da produžimo malo taj period, da damo svim članovima vremena da taj proces završi. Za sada je izvesno, bar tako deluje u medijima, da će se kandidovati za predsednika stranke Bojan Pajtić i Dragan Šutanovac. Ima onih u Demokratskoj stranci koji misle da ni jedan ni drugi nisu dobar kandidat. Šta vi mislite? Ja mislim da su obojica odlični kandidati. Mislim da Demokratska stranka ima verovatno još nekoliko sjajnih ljudi koji bi u ovom trenutku mogli da vode Demokratsku stranku. Ono što je važno, mislim da je za Demokratsku stranku važno da se ne povede za nekim modelima da jedan čovek i dakle jedan funkcioner može da donese sva rešenja. Dakle, ukoliko za državu kažemo da jedan čovek ne može da vodi državu i da ne može da bude nosilac sve vlasti, onda mislim da je to tako sigurno i u Demokratskoj stranci. I da bi bilo dobro da se u jednom narednom periodu predelimo za jedan više timski duh u kome ćemo negde podeliti uloge i rešavati probleme, naravno u skladu sa kompetencijama i znanjem iskustvima. A da li je vreme da žena vodi Demokratsku stranku, da li ćete se vi kandidovati za predsednicu?
Pa ja ne znam, nikad ne bih govorila o tome da je vreme da vodi žena nešto ili nije. A dobro, da li je vreme da Nataša Vučković imaju... vodi demokratsku stranku? Dakle, mi imamo sada 3 potpredsednice. Mislim da smo vrlo veliki signal poslali još na prošloj skupštini o tome na koji način razumemo ne samo rodnu ravnopravnost, nego uopšte učešće žena u političkoj stranci. A da li ću se ja kandidovati, to je još uvek, ja bih rekla, u znaku razmatranja i nije stvar... Da, na osnovu čega ćete se opredeljivati, na osnovu čega će zavisiti vaša odluka da li trčite tu trku ili ne? Pa sagledavanja, da li možete da odgovorite na sve probleme, zahteve, da nađete rešenja. Mislim da čovjek mora da bude vrlo odgovoran kad se upušta u takvu jednu trku ili poziciju. Dakle, mora da izmeri mogućnost da će da moći da odgovori na sve probleme. Šta ste vi u ovom trenutku prepoznali kao osnovni problem demokratske stranke? Pa u ovom trenutku osnovni problem demokratske stranke ima nekoliko nivoa. Prvo je pre svega potrebe unutrašnje reforme, organizacione reforme, dakle unutrašnje organizacije. Drugi problem je sigurno, ja ne govorim sad o važnosti 1, 2 i 3, ali grupišem u razne sfere, drugi problem je sigurno nasleđeni finansijski problem još iz perioda od 2012. godine, jer ukoliko to ne rešite, vrlo je teško i praviti neke reforme stranke. Treći, naravno, za građane Srbije najvažniji segment jeste sigurno njeno programsko dalje unapređenje, jačanje njenog koalicijonog kapaciteta i naravno priprema za naredne izbore, kako predsedničke, tako i parlamentarne. A kako vam je sad trenutni koalicijoni kapacitet? Ko su vam potencijalni partneri? Pa mi naravno koalicijone partnere naše potencijalne vidimo na nivou ove demokratske opozicije s kojom sarađujemo i sada. To je Boris Tadić. Naravno, Boris Tadić, odnosno Srpska socijaldemokratska stranka. Tu su i LDP i dakle sve ove stranke demokratske provenijencije, ukoliko naravno ne budu napravile koaliciju sa Srpskom naprednom strankom, jer mi tu imamo vrlo jasnu odluku da mi barem nećemo praviti koalicije sa Srpskom radikalnom strankom i Srpskom naprednom strankom. Da li demokratska stranka priprema svoj nastup na konstitutivnoj sednici Skupštine Srbije, ko će vam biti šef poslaničke grupe? Pa pretpostavljamo svi naravno da će šef stranke, to je Bojan Pajtić, biti šef poslaničke grupe, to je prosto parlamentarni običaj i ne verujem da će biti bilo kakvih drugačijih rješenja. Pripremam se naravno za konstitutivnu sednicu, za podelu zaduženja u poslaničkom klubu i to je nešto što svaka stranka u ovom trenutku radi. Da, šta će vam biti prva inicijativa? Hoće li to biti anketni odbor? Da, mi ćemo pokrenuti zahtev da se formira anketni odbor na kome će se utvrditi kršenje izborne procedure i krađa na ovim izborima, za koju smo mi videli kroz brojne dokaze koje smo sakupili da je bila vrlo velika i da je značajno meri uticala na finalne rezultate izbora. Tako da bismo, to verujem, će biti naša prva. Spremni su još, naravno, razni predlozi zakona koje nameravamo podnesemo, čim, naravno, Skupština počne da radi u punom kapacitetu. Hvala mnogo što ste bili gošće BDV. Hvala što ste me pozvali.